Da, povodom Hardcore festivala koji se 23. februara događa u Kragujevačkom domu omladine, naši gosti su bili Kaća i Bane, pa pogledajte šta su nam oni rekli o tome. Myself... 23. februara u galeriji Doma omladine dešava se jedan vrlo zanimljiv hardcore festival pod nazivom This Station is Non-Operational, a nastupit će bendovi Timble, The Bridge, Soul Cage i Dishumanity. Tim povodom naši gosti su Kaća i Bane iz benda Timble. E pa ovako, pošto je to i hardcore festival i ima jednu vrlo interesantnu ideju, to jest ljudi koji organizuju čitav festival imaju ideju da ljudima prošire svest o nekim dečjim bolestima i problemima koji su tu oko nas, pa će nam Kaća pričati malo o tome, a prvo ćemo pitati Baneta šta se zaista dešava na koncertu, ko će svirati i kako će to sve izgledati. Bane? Ćao, pa znači evo ako držimo. Ništa, koncert je kao što je Laki rekao 23. U subotu. Vrlo je bitno da napomenemo da koncert traja od pola 10 do 10 do 1. Znači otvaraju se vrata u 9 sati i vrlo je bitno da poštujemo satnicu jer jednostavno Dom omladine radi do 1 sat, tako da duže neće ništa biti. To je što se tiče tih nekih tehničkih delova. Inače, koncert nije samo karaktere da objedini neku našu underground scenu, dolaze bendovi iz Gornjeg Milanovca i Beograda, već ima i taj humanitarni karakter, da malo upoznamo ljude, odnosno edukujemo ljude o cističnoj fibrozi, bolesti koja je tu oko nas, o kojoj se mnogo malo zna, tako da mi na neki način dajemo doprinos da se da se nešto više sazna o toj bolesti i ljudi koji se dobro vole da malo i, to, i pomognu u vezi toga. Čime se trenutno bavi band Timble, šta su vam planovi? Band Timble, eto, pokušavamo da se vratimo na scenu, znači često imamo koncerte, nadamo se da će tako biti i dalje. Trenutno radimo nekim novim pesmama, što će vrlo, vrlo brzo biti i snimljeno i uređeno. Hteo bih da napomenem i ove ostale bendove koji učestvuju na ovom festivalu. Pre svega to su naši prijatelji iz Beograda The Bridge, zatim iz Gornjeg Milanovca The Soul Cage, naravno naši momci, mladi momci iz Kragujevca Dishumanity, jako dobar punk hardcore band i naravno mi, tako da po pola sata ćemo svirati i želimo da svi ljudi koji mogu da dođu da dođu, da uveliče to večer. Evo, ako puno smo pričali o svirci, o tome šta se dešava 23. Pored koncertne varijante, tu je i humanitarni karakter čitavog festivala, pa će nam Kaća nešto više reći o tome šta se dešava, u stvari koja je ideja, šta hoćete da poručite ljudima koji će biti prisutni i koji eventualno mogu da pogledaju sve to kasnije na YouTube. Ovaj festival ima za cilj da informiše ljude o retkoj, genetskoj, dečjoj bolesti cističnoj fibrozi. Kod nas u Srbiji ima 150 obolelih od ove bolesti. Kažem da je dečija zato što je životni vek vrlo kratak. I u planu je izrada diska gde će učestvovati muzičari underground scene Srbije. Sav prihod od prodatih diskova ići u druženju za obolelo cističnih droga. Eto, čuli ste Kaću i Baneta koji su nam najavili koncert 23. u subotu, a u subotu nastupaju ko? Nastupa band Soul Cage, band Timble, band The Bridge, Kragujevački Dishumanity i naravno dođite da saznate nešto više o cističnoj fibrozi i svojim prisustvom pomognete lečenju i obolelima od ove bolesti. Disgusting little